Dobar dan, da vas pozdravim što ste se odazvali na ovu moju konferenciju za medije. Bilo je nekoliko stvari o kojima sam ja mislio govoriti, ali ću neki od njih ostaviti za sutra u okviru poslaničkih pitanja. Ovde se stvari dešavaju kao na traci u ovoj našoj političkoj bari ili močvari, tako da se bukvalno dnevno događaju neke stvari na koje treba reagovati ili barem ili se izjasniti ili tražiti dodatno izjašnjenje nadležnih organa. Bilo kako bilo, ono što sam ja hteo i što mislim da treba da sa ovog mesta izvanično uputim pitanje i upozorim i javnost i naravno nadležne institucije, a to činim i na druge načine, jeste dilema koja ostaje nakon posljednjih izjava predsednika Republike, a i sada najave ili praktično najave državnog sekretara u Ministarstvu pravde gospodina Ilića, koji je razrađujući, kažem, te neke nagoveštaje ili reči Aleksandra Vučića iz TV emisija, rekao da bi trebalo menjati način izbora sudija i tužilaca i obezbediti, kako se on izrazio, eksternu kontrolu i uz navođenje primera, kažem, koji je navodio i gospodin Vučić, a to je da, eto, u nekim zemljama, na primjer Francuskoj, predsednik lično bira, odnosno imenuje sudije i tužioce. Zašto mislim da treba skrenuti pažnju na ovo? Dakle, jedno je najava ili izjava u nekoj TV emisiji, drugo je kada to stigne iz nadležnog ministarstva, treće je ili prvo kada o tome progovori i šef države. A u suštini radi se o ozbiljnom zadiranju ili potencijalno ozbiljnom zadiranju i promeni čitavog političkog i pravnog ustrojstva zemlje. Dakle, ovo je nešto, ta najava i ta fraza da treba obezbediti eksternu kontrolu izbora sudija i tužilaca uz ove poznate već floskule ili fraze o tome kako je loše stanje i kako u sudstvu, kako tužilaštvo ne radi svoj posao i razne druge stvari koje se mogu dopasti, naravno, jednom delu građana, jednim delom nisu ni pogrešne, neću da kažem, ali dakle se pod tako tim naizgled bezazlenim formulacijama provlači jedno zalaganje, pa i najava temeljne promene, rekonstrukcije čitavog ustavno-pravnog ustrojstva države. Dakle, promena političkog, pravnog i ustavnog poretka. Jer, kako god tumačili ovaj naš politički sistem, on definitivno nije prezidencijalni, on nije predsednički, on nije nešto ni blizu što se može porediti sa sistemom, govorim ustavno-pravno, drugo je u praksi i kako funkcioniše, što se može porediti sa sistemom u Sjedinjenim Američkim Državama, Rusiji, Francuskoj, koji su zaista više ili manje tipični predsednički, u nekom slučaju polupredsednički sistemi kao u Francuskoj. Ovo sada što se najavljuje, i naravno će u Francuskoj onda predsednik imenovati ili birati sudije ili imenovati sudije, kao što uostalom bira, odnosno imenuje i direktore škola širom Francuske, pa nam se da se ne želi i ta praksa uvesti kod nas i inaugurisati da sada šef države i postavlja direktore škola ili već, ne znam, svih drugih institucija. Dakle, prosto treba da razumemo da su to ozbiljne stvari i da se sa njima ne igra. Ta bezazlena fraza, nekakva floskula o potrebi eksterne kontrole izbora sudija i tužilaca, ne samo da je zadiranje u autonomiju jedne grane vlasti, jedne u načelu i u principu nezavisne grane vlasti kakva je sudska vlast, nego, kažem, čak i promena čitavog ustavno-pravnog sistema i ustrojstva države. Druga je stvar, kao što rekoh, i praksa da kod nas, nažalost, bilo je nešto od toga i ranije, a sada izrazito poslednjih godina, zapravo šef države neko ko odlučuje o svemu, tako da naš sistem u praksi ne da je predsednički, nego je i mnogo više od toga, ponekad deluje kao faraonski.
ali, kažem, formalno, pravno, to nije tako. On je po Ustavu parlamentarni sistem. Parlament i vlada u tom sistemu imaju glavnu i odlučujuću ulogu u političkom životu, a ovde se najavljuje nešto radikalno drugačije. Ako stvarno to neko namerava, onda treba da izađe i jasno i glasno to kaže građanima, a ne da se sakrivamo malo i zaklanjamo iza te fraze o potrebi eksterne kontrole ili izbora sudija i tužilaca i naravno ovim generalnom nezadovoljstvu koje postoji nekim pojedinačnim sudskim odlukama u koje opet nije baš najpametnije i najbolje i najpreporučljivije da zadiru i da se u njih mešaju najviši državni funkcioneri. Dakle, to je jedna stvar samo u formi upozorenja i zbog toga sam smatrao da to treba na to skrenuti pažnju i javnosti, a ne samo uže gledano ljudima u parlamentu, jer nisam vidio da je bilo sada nekih reakcija, barem ne zvaničnih, na ove ne baš sasvim nezvanične i ne svakako bezazlene najave o promeni, kažem, čitavog ustavno-pravnog ustrojstva države. Druga stvar, i najzgled potpuno nezavisna od ovog prvog, koju sam hteo samo da prosto skrenem pažnju, pa ako nekog zanima mogu da kažem i neku reč više, jeste jedna neosporna činjenica koju prosto hoću da podsjetim. Za stanje u državi i u javnosti, i u medijima, i u institucijama, najodgovornija je svakako vlast. Opozicija tu može malo nekada da doprinese u pozitivnom ili negativnom smislu. Dakle, to je notorna činjenica. Ali isto tako i za stanje u opoziciji najodgovornija je ipak pre svega opozicija, a vlast tu može nekada malo više ili manje da doprinese, da dosoli i da pomogne u navodnicima neke sukobe i neke polarizacije. Hoću da kažem da je stanje u opoziciji takvo da ne možemo potpuno ostati nemi pred tim, niti se zatvarati oči, niti se praviti da to ne primećujemo, bez obzira na sve više ili manje opravdane zamerke vlasti koju imamo i oko kojih se slažemo kada je reč o dijagnozi i sistema i načina funkcionisanja većine institucija. Drugim rečima, mislim da su ove polemike, podele i polarizacije u opoziciji i teške reči koje se čuju u poslednje vreme loše, da štete i ne samo političkoj klimi, nego pre svega štete samoj opoziciji i što je posebno važno, ugrožavaju i onako mali entuzijazam koji postoji u ovom opozicionom i kritičkom delu javnosti. Taj entuzijazam, ti sukobi, te polemike, pogotovo kada pređu neku meru. Donekle se one mogu tolerisati, čak su i poželjne, ali kada pređu neku meru, onda postaju kontraproduktivne i onda zapravo ne samo što vesele i raduju vlast, naravno da ih raduju, nego prosto onda demorališu i onaj deo jasno opoziciono nastrojeni deo biračkog tela. I to je loše. Bez obzira da je reč o nekoj ličnoj raspravi, ličnom animozitetu, stranačkoj polemici unutar neke stranke ili odluka o važnom pitanju, ali ne može da bude pitanje svih pitanja, kao što je recimo ipak taktička odluka o tome da li izlaziti ili ne izlaziti na izbore. A sve je to kod nas postao povod za besomučnu, divlju i rekao bih nekontrolisanu polemiku i sukobe unutar sada i opozicionih redova. Ponekad ta žestina i teške reči koje se upotrebljavaju ne razlikuju se mnogo, nažalost, od onih teških reči koje inače nama svima kao u celini, kao opoziciji u paketu upućuju predstavnici vlasti. I to je nešto što prosto treba takođe reći i upozoriti da bez obzira na razlike koje postoje među nama, neke su veće, neke su manje, neke su lične, neke su ideološke, neke su političke, neke su strateške, neke su taktičke, ne smeju te razlike biti
takve da se pređu neke granice pristojnog, civilizovanog i tolerantnog dijaloga. Čak ni između vlasti i opozicije, a svakako ne unutar same opozicije. Prosto sam to hteo da uđe u zapisnik, a vi sad izvolite. Govorim sada o ovom posljednjem sukobu, naravno, koji je juče eskalirao na društvenim mrežama između lidera Dveri i Demokratske stranke, poslanika sa jedne i druge strane. Šta god mislio o njima i se koliko se slagao, ne slagao, to su svakako opozicioni, za mene su opozicioni poslanici, sa kojima sam, kažem, u nekim stvarima se slagao, u nekim stvarima ne slagao, ali samim tim što sam bio zajedno sa njima ugrožen, odnosno zajedno sa njima na neki način mobingovan tamo, odnosno ovde u Narodnoj skupštini, već to bi bilo potrebno i dovoljno da razvije neku vrstu unutrašnje solidarnosti među nama, ako već ne ovi principijelni razlozi i svest o zajedničkom protivniku i zajedničkom problemu i nevolji koju imamo. Dakle, mislim da evo to je, ali pazite, to je samo povod, a inače reagujem na neku tendenciju koja je mnogo duža, koja traje mesecima, samo se, kažem, sada imam utisaka i plašim se ovih dana i narednih dana će samo još da eskalira. To su te prozivke prava koja je lažna opozicija, to su optužbe da neko radi za Vučića svesno ili nesvesno za režim i prosto to su neke etikete i, kažem, neke floskule koje više dolikuju upravo ovde maločas prošlom, prohujalom Marijanu Rističeviću, a ne poslanicima opozicije. Ja sad čujem od vas, mada se po tweetovima i stavovima Sergeja Trifunovića poslednje vreme, poslednjih nedelja, takva odluka mogla očekivati. Oni su rukovodili svojim razlozima, kažem, odluka je očekivana, ja se slažem samo u jednom delu, a to je da su uslovi loši, da su neravnopravni i da nisu fair. Ali to ni za koga, ali doslovno ni za koga, ni od opozicije, rekao bih ni od medija, pa ni od građana koji imaju sve informacije na raspolaganju ili bar većinu, nije sporno. Ono što je meni sporno, i to moram otvoreno kažem, jeste šta sa takvom odlukom i koliko će građani imati koristi od takve odluke. Dakle, svaka institucija, svaka organizacija, odnosno svaka opoziciona formacija, bilo da je stranka ili grupa građana, ili pojedinac na kraju krajeva odlučuje za sebe, mnogo je bolje bilo da imamo zajednički stav, bolje da imamo zajednički front. Ja mislim da je, znači, odluka ispravna sa stanovišta stanja i atmosfere i uslova, jer očigledno nisu popravljeni, sem zaista u domenu jedne kozmetike, tako sam ih i nazvao. Znači, neke kozmetičke stvari su malo izmenjene ili sitno popravljene. Suštinski stanje nije popravljeno, ali ja samo smatram da se stanje i ne može suštinski popraviti sa ovom vlašću, niti možemo očekivati da će ova vlast pokloniti fer i demokratske izbore. Mislim da se kroz njih, i tu se slažem sa profesorom Mićunovićem, za te zaista ravnopravne uslove se moramo izboriti ili masovnim izlaskom na birališta ili masovnim demonstracijama. U ovom trenutku demonstracije zaista nisu masovne, a ovakva atmosfera koja je stvorena za ili protiv izlaska, bojkota i slično, ne obećava ni masovan izlazak na birališta. Potpuno je jasno ko od toga jedino ima koristi. U tom smislu, da nema nikakve dileme, ja sam mnogo više za pokušaj mobilizacije i masovan izlazak na birališta opozicionih i nezadovoljnih građana. Nema nikakve sumnje da je to prva opcija i prvi pik na koji je trebalo ići. Mislim da smo u celini kao opozicija malo olako, ili da su neke kolege malo olako odustale od te solucije. Mi smo u jednom trenutku imali i masovne demonstracije, imali smo i masovan izlazak i masovne proteste, oni su utihnuli, možemo raspravljati o tome zašto je do toga došlo. U ovom trenutku, dakle,
nema treće, ja ne vidim treću varijantu. Ili maksimalno na mobilizacije na protestima, ili maksimalna mobilizacija na izborima. U suštini, tek danas, ovih dana, 3 meseca pre izbora ili oko 3 meseca pre izbora, trebalo je ta polemika i ta rasprava da se vodi. A kod nas je neki način sve i završeno, kao da je već prilike su karte podeljene. Ja mislim da to nije u redu, da to nije dobro i nije normalno. Tek sada, kažem, treba da razmišljaju i počne da razmišljaju politički akteri, subjekti, da li će, sa kim će, kojoj formaciji i tako dalje, na izbore. Ili će da bojkotuju. A kažem, mi vidimo da su neki još pre, 5, 6, 7, 8, 9 meseci odlučili ili rekli da će da bojkotuju, na tome su ostali. A vlast je u suštini, i tu nemam nikakve sumnje, u suštini priželjkivala ovakav neki ishod, samo im je bilo stalo. I to je ono što nemojte dozvolite da vas tu prevare. Njima je bilo samo stalo da deluje kao da se oni mnogo trude da se izvedu na biralište. Da se zaista trudili da izvedu opoziciju na biralište, drugačije bi se ponašali. Kao što bi se drugačije ponašali, završavam time, i u plenumu i ovde u Skupštini, da zaista žele da imaju opoziciju u Skupštini. Odnos prema meni, prema profesoru Ševarliću i još nekolicini, odnosno nas, malobrojnih opozicijnih poslanika unutra, koji prisustujemo tim raspravama, i to možete vidjeti, pokazuje koliko je zapravo i kakav je njihov odnos prema drugačijem mišljenju, mislim, od vlasti, i koliko im zapravo u suštini nije stalo da imaju opoziciju, nego im je samo stalo da glume, da ih pozivaju i da žele opoziciju, kako u Skupštini, tako i na izborima. I zato mislim da nije dobro da mi na neki način izlazimo u susret toj želji, pogotovo ako nema previše revolucionarnog entuzijazma, energije i mase na kraju krajeva, kao što se čini u ovom trenutku da je nema. To je to. Izvolite. Inicijativa cenzusu 3% je takođe neformalno u medijima nabačena od strane predstavnika vlasti. Ona može da se formalizuje na 2 načina, ili predlogom grupe poslanika, pre svega vladajuće koalicije, ili vlade. Mislim da će se ići na ono prvo, ako se uopšte bude išlo. Ja, što se tiče mog stava, ja sam već rekao, načelno to je prodemokratska mera. Mislim da ona je manje motivisana time da namami neke stranke na izbore, koliko je motivisana željom da se neke stranke koje će inače ići na izbore, da se njima pomogne ili olakša prelazak cenzusa. Stranke koje su možda bliže ili potencijalno bliže vlasti. Ali, motiv vlasti, režima koji to predlaže je jedno, a drugo je da li to u principu omogućava da se manji broj, i to pazite, opozicionih glasova raspe. Dakle, nama se dešavalo po pravilu da se negde oko 400-500 hiljada, a mislim da je 2014. godine to išlo gotovo do 700, nešto malo manje od 700 hiljada glasova se rasulo, odnosno na stranke koje nisu prešle cenzus. Ti glasovi se onda, znači oni se s jedne strane raspu, a zapravo odu većinski, to apsolutno većinski odu na konto vladajuće stranke, jer je ona ubedljivo najveća, i ako ona oko polovine, znači više od polovine još po Ponda Dontovom sistemu, ali čak i bez njega više od polovine toga ode na konto i poveća broj poslanika vladajuće stranke ili vladajuće koalicije. Tako da to svakako je ispravna mera. Ono što mislim loše, ali to je druga stvar, da mislim da će to možda neke aktere ohrabriti da idu samostalne izbore, a manje ih motivisati da prave, ali ne neprincipijelne, nego prave principijelne koalicije koje bi, govorim sad o opoziciji, koje bi mogle pomoći ne da pređu cenzus, jer je on sada kao lakši, nego da mogu da stvarno igraju značajniju ulogu u parlamentu. Dakle, i ne samo u parlamentu, nego i značajniju ulogu u političkom životu. Tako da, samo smanjenje cenzusa nije sporno, možemo da raspravimo o motivu vlasti koje predlaže, ali mislim da je nezgodno, ali tu već nije kriv predlagač, ukoliko za posledicu to bude imalo samo da još veći broj aktera krene, misleći da može sam, pa se ispostavi da i tih 100.000 ili 100.000 glasova nije baš tako jednostavna stvar. Ali kažem, ponavljam i naglašavam, zaista je apsurdno da neko ko se smatra demokratski orijentisan, ne mislim u ovom stranačkom smislu, nego
institucionalnom smislu demokratskim nastrojenim, kritikuje jednu meru koja u suštini smanjuje broj bačenih glasova, odnosno glasova koji se raspu, i to su pri tome uglavnom opozicioni glasovi. Dakle, ponavljam, skoro 700.000, 690 nešto hiljada, mislim da je 2014. godine otišlo glasova na stranke i liste koje nisu prešle cenzus. Tako da, što se tiče te mere, ona je načelno pozitivna, ali se mora posmatrati u kontekstu. Dakle, mora se posmatrati u kontekstu i nije dovoljna niti da izbore učini fer i demokratskim, niti da ih dezavuiše. Dakle, prosto, mislim da će se pokazati kroz nekoliko izbornih ciklusa da je to u principu ispravna mera, iako formalno gledano ona još nije stigla, to je taj predlog još nije stigao u parlament i pitanje je da li će i stići. Hvala. Imaš neko pitanje? Ako nema, ja vas pozdravljam i vidimo se već sutra u ostalom, ali na nekoj sledećoj konferenciji. Viđenja.